Наш следващи предавач ще дойде менеджер, менеджерка, ела, друга генерация. Наиме, она е родена у породица, у кои се и ранее пуно радило и гледала онако од ране младости како то родители ради, е веома успешно настроила и корацима. Dakle, naš sljedeći predavač je Sanja Petković, menadžer, sa temom online marketing. Dobar dan vam želim svima. Sve vas srdačno pozdravljam. Drago mi je što smo se okupili u ovolikom broju. Znači da je interesovanje za online marketing onako poprilično. Zahvaljujući radu na društvenim mrežama i generalno radu preko interneta, moja grupa je u posljednjih 6 mjeseci u ekspanziji, zaista ostvarujemo jako lepe rezultate. U septembru mjesecu smo bili u klubu 60, Infinity Team. Molim vas, ustanite. I evo, premijerno ću reći, u novembru mjesecu također u klubu 60+. Moram da kažem da zaista jeste rad preko društvenih mreža ono što je nama donelo napredak i predlažem da pažljivo slušate sve ove ljude koji su predavači jer puno, puno možete naučiti i moram da vam kažem da se seminari ovog tipa basnoslovno plaćaju jer se ovdje praktično dobija iskustvo, sve ono što smo mi iskustveno naučili. E sad, online nije zamena za offline. Online nije zamena za prezentacije, nije zamena za lične kontakte. Toga se držite, online je dodatak vašem poslovanju. Dakle, kad imate neko slobodno vreme koje bi utrošili na gledanje televizije, vi sedite za računar i odradite nešto preko društvenih mreža, napravite neku lepu objavu i objavite neke slike. To je moja preporuka od srca, jer samo tako možete nadograditi vaše poslovanje, a nikako zameniti rad na terenu sa radom na društvenim mrežama. Traži vreme i to je istina. Ono što mene sad zanima je koliko je ljudi ovdje, ko nije bio prošli put sa nama na našem treningu? Ju, dobro. Ja ću sad u kratkim crtama ponoviti, onako izvući ću kostur prošlog našeg online treninga. Daću vam par savjeta za rad preko Facebooka. Lično moje poslovanje zasnivam na Facebooku, na Instagramu nisam baš aktivna, nekako Instagram meni ne leži, više mi leži Facebook, možda zato što sam navikla i što to je već onako neka uhodana šema. Sve u svemu, nijedna društvena mreža nije oglasna tabla. Dakle, nemojte koristiti društvene mreže za oglašavanje. Postovi koji pišete treba da budu sasvim drugog tipa. Ne prodajem to i to, nego moje lično iskustvo sa tim i tim i zašto bi ja vama preporučila baš to i to. Također ni vaš profil nije oglasna tabla, o tome isto jako vodite računa. Ljudi dolaze na društvene mreže zbog zabave i to je osnovno zbog čega postoje društvene mreže. Dakle, dajte ljudima zabavu, dajte da im bude lepo, šareno, pozitivno, zabavno. To je ono što će ih privući na vaš profil i na vaše poslovne stranice. Za promociju posla, za promociju proizvoda koristite poslovne stranice. Zato postoje. Na taj način ćete dati ljudima šansu da prate ono što oni žele. Dakle, da li da prate vas kao osobu, da li da prate vas kao poslovnog čoveka ili da prate vas kao nekoga koji može dati korisne informacije vezane za zdravlje, lepotu, wellness, šta god. Slike, već je spomenuto, ja ću ponoviti jer je to možda najvažnije. Kažu, slika govori više od 1000 reči. Slike neka budu čiste, jasne i vedre. Ne kopirajte tuđe tekstove, ne skidajte tuđe slike. To nije ni etički, to je direktor spomenuo, niti je po pravilima poslovanja na društvenim mrežama, niti je po pravilima poslovanja samog FLP-a. I za kraj možda ono najvažnije, budite autentični. Budite vi, izdvojite se iz mase ljudi koja je na društvenim mrežama, dajte svoj pečat svakoj vašoj objavi, svakoj vašoj fotografiji, dakle,
nekako da vas ljudi zapamte. Na društvenim mrežama je najbitnija kreativnost, najbitnije je pokrenuti maštu. Svi smo mi već u nekim godinama kada mašta polako dolazi u neki drugi, treći, četvrti plan. Morat ćete da naučite ponovo da pokrenete sve to kod sebe, jer to je zaista jedini put i način kako se može raditi na društvenim mrežama. E sad, od kraja septembra meseca Facebook je uveo neka nova pravila poslovanja. Konkretno sad pričamo o poslovnim stranicama. Dakle, na vašem profilu, odnosno na vašem newsfeedu, jel tamo gde vam izlaze obaveštenja, više se ne pojavljuju objave sa stranica, onih koje ste vi lajkovali, ne pojavljuju vam se više kurir, blic i takve stvari. Znači, ono što vi vidite, tu su isključivo objave vaših prijatelja. To je urađeno jednim delom upravo zbog toga što je velika navala počela sa poslovnim stranicama i na kraju se izgubilo ono zbog čega su ljudi u stvari tu, a to je zabava. Znači, pretvorilo se kada otvorite Facebook da vam izlaze objave sa stranica gde neko nešto nudi. I ako hoćete da vidite šta je neko objavio na stranici koju ste vi lajkovali, morat ćete da odete na jednu prečicu. E sad, kao što vidite, gde je, evo ga, vidite ovde ovaj narandžasti krug koji je prazan. Kod mene konkretno na telefonu uopšte ne postoji, mada sam ažurirala Facebook x puta, ne postoji ona raketica na kojoj možete videti objave sa stranica. To kod mene ne postoji. Dakle, ja da bi videla šta je neko objavio na nekoj stranici, ja moram da uđem tamo na one tri linijice, evo ovde, i da idem ovde stranicu istražite. Komplikovano. I retko ko to koristi. Ako pričamo o računarima, o laptopovima ili kako već, nisam ni znala da ovo postoji dok nisam pripremala ovo predavanje. Dakle, sa vaše leve strane, novosti sa stranica, ispod postoji još jedna ikonica koju sam tek posle primetila, moram da priznam, gde je raketica i gde piše istražite stranice. To je ono gde se vide vaše objave, znači sa vaših poslovnih stranica. Srbija je među 6 zemalja u koje je Facebook uveo ovo pravilo. Ja nekako mislim da je to zbog toga zato što smo mi najsnalažljiviji, zato što ćemo najpre naći način da dođemo do ljudi do kojih hoćemo. Ne znam da se slažete sa mnom, pa sad oni jednostavno ispituju, jel, šta je to što će neko uraditi da bi ljudi videli objave sa stranice. Prva opcija, ono što možete da uradite, jeste da zamolite vaše prijatelje da podele vašu stranicu. Znači, pošaljete im u Messenger, molim te podeli moju stranicu, značilo bi mi, tako dalje. U tom slučaju, pošto je to objavio vaš prijatelj, to će se videti u obaveštenjima, pa na taj način možete dopreti do većeg broja ljudi. Sledeća stvar koju obavezno treba da radite kada pišete objave na vašim stranicama, jeste da u tekstu, učili smo prošli put kako se pravilno piše objava na Facebooku, dakle, pitanje neko, da ih zagolicate, pa opis i na kraju poziv na akciju. Dakle, kod tog poziva na akciju, pre kontakta, pitanja, poručbi, napišite u inbox, obavezno stavite, pozovite ih da ovaj tekst podele sa svojim prijateljima. Opet će se pokazivati u newsfeedu, znači tamo gde su obaveštenja. I, naravno, neki post kada je u pitanju, isto tako pozovite ih da podele tipa online kataloga. Što više ljudi podeli, više ljudi će videti. To se uvek vidi sa koje stranice ste delili. Znači, postoji mogućnost da dođu na vašu stranicu i da je lajkuju i da pogledaju u krajnjem šta se na njoj nalazi. Najbolji način, još jedan od razloga zbog čega je to Facebook uradio, jeste da platite reklamu. Ono što se plati, to se vidi. Dakle, kada platite reklamu, vaša objava koju ste sponzorisali će se pojaviti u obaveštenjima ljudi koje vi izaberete. To ćemo nešto kasnije
doći do toga kako se to radi. To su ove objave koje verovatno vi viđate, pa možda neki od vas nisu ni znali šta to znači. Ovo kad piše sponzorisano, to su upravo te objave koje su plaćene. Kako se to radi? Kada kliknete na ovo poveće vidljivost objave na vašoj strani, znači ovo isključivo možete da radite na poslovnim stranicama, ne možete raditi na profilima, otvorit će vam se ovako jedan prozor gde će vam Facebook postavljati pitanja šta je to što vi želite da uradite sa ovom, šta želite da postignete sa ovom reklamom. Dakle, možete da birate vaš cilj, znači da li će to biti interakcija, reakcija, komentari i deljenje, ili postoji još jedna opcija da se targetiraju ljudi koji će vas kontaktirati porukom. To je već vaš izbor šta ćete uraditi. Publika. Ovo je po meni sjajna mogućnost da doprete baš do ljudi koje interesuje to o čemu vi pišete, odnosno pričate. Dakle, možete da birate publiku po gradovima, po polu, po interesovanjima. Postoji tu mnogo, mnogo, mnogo faktora. To kad uđete unutra, neke stvari morate i sami uraditi. Istražujte, gledajte, sve dok ne kliknete na povećaj vidljivost, neće nigde otići. Znači, možete da istražujete i da se igrate sa tim koliko god vam je volja. Također možete da izaberete, ako je to neka objava za koju smatrate da treba da je vide samo ljudi kojima se sviđa vaša stranica, možete to da izaberete. I za svaku objavu, znači, dajte joj naziv, postoji tamo ime reklame koje se može ukucati. Konkretno, kod mene se ovo zove online katalog, da ja znam koja je to publika koju sam ja targetirala tog momenta. Postoji još jedna fantastična mogućnost od nedavno da se ova promocija pokrene i na Instagramu, dakle u isto vreme da ide i na Instagramu i na Facebooku. U tom slučaju vam budžet koji ste odredili malo se raspline na jednu i na drugu društvenu mrežu, to ćete već odlučiti kako i šta. I možda ono najvažnije, budžet i trajanje. Budžet određujete sami. Najmanji budžet koji možete staviti za jednu reklamu je $1 dnevno. Jako vodite računa kada to uradite ovom procenjenom dometu, znači kad izaberete publiku i kad ukucate budžet, on će vam izbaciti koliki je procenjeni domet, vodite računa o tome, vama treba što veći domet, pa se igrajte sa tom publikom sve dok ne dobijete neku pristojnu cifru i ovo, ovom vodite računa. Meni se par puta dešavalo, na primjer, da kliknem na poveće vidljivost, da pre toga nisam pogledala ovo, pa je on meni umjesto $5 za 3 dana stavio $5 na dnevnom nivou, ali tu ćete onda videti, jel, ako ovo pogledate, vidjet ćete. U svakom slučaju, iako nešto pogrešite, iako krene ta promocija, vi uvek možete da je izmenite. Znači, ne bojte se, slobodno, samo radite i vidjet ćete. Ovo su zaista neverovatne mogućnosti. Onog momenta kada kliknete na povećaj vidljivost, dobit ćete jedno obaveštenje da se vaša reklama pregleda. Vodite računa da na slikama koje objavljujete ne bude teksta. U slučaju da postoji tekst na slikama, Facebook neće odobriti reklamu. U slučaju da postoji tekst u samoj vašoj objavi koji ima bilo kakve indicije ka verskim temama, političkim temama, isto tako neće odobriti. Znači, to je jednostavno zaštita njihove privatnosti i to je sasvim okej. Tako da, ovo je put i način da doprete do ljudi kojima vi želite da pokažete ono što nudite. Ljudi vole savete, ljudi vole da ih informišete o nečem novom, najmanje vole da im se prodaje, najmanje vole kada im se napiše kupite ovo zbog toga i toga. Budite maštovite, budite kreativni, ništa nije komplikovano. Ono što još mogu da vam dam kao savet iz nekog iskustva jeste da je bolje da pokrećete reklamu svaki dan na jedan dan, nego da je pokrećete na 7 dana odmah da je stavite, jer prvi i drugi dan su okej što se tiče vidljivosti, posle toga vidljivost pada,
a kada je svaki dan pokrećete, onda je iznova dobra vidljivost. Tako da, eto, to je još jedan način na koji možete da nadmudrite Facebook. I ako vam se sve ovo čini jako, jako komplikovano, uvek postoji ova opcija, koja nije za 21. vek. Ovo je zaista, smatram da ste danas dobili korisne informacije, a bit će ih još. Iskoristite ih, krenite da znate konkurencija, svako ko zna osnove zakona privlačenja zna da konkurencija ne postoji. Ni u stvarnom životu, ni na društvenim mrežama, svako od nas na određenom nivou privlači ljude. Tako da samo krenite, ja vam želim svu sreću, želim vam puno bodova, želim vam da budete u klubu 60+, želim vam da imate nove kvalifikacije i hvala vam na pažnji. Vidimo se.